smell the people. Šta smo mi? Mace! Malo sirup šalje, smeti. Ajde bre, govedo, jedno treba da čuvaš supu, mi idemo da kupimo gyros. Daj pare. Ajde, mi idemo sirup. Daj pare, bre. Viš šta si izbalavio, fuj. Snimi ovo. Snimi kako izbalavio ovo. Vidi. Sam znao, osjećao. Oh my god, vidi ovo, bre. Oh my god. Kako se lepo obrio po stomaku. Ajde, daj pare. I zdravo ljudi, crkli smo, skuvali smo se, u sobi vlada potpuni nered. Evo ga lutica, ali to ćemo uskoro da sredimo. Strala je trenutno u WC-u. Tako je. Slučajno sam opisao. Jesam bio pola. Mahir. Sam ga lepo ispričao. Juče, ja iznesem kiflice, onda jedemo ti i ja, on uzeo paja više od pola paja. Danas, pa sad, ja danas majonez stavljam ja, on kaže neće majonez, ja stavim majonez, on pojao majonez. Naočare poslužuje se ko dobar dan, uzima mi tu vlažne maramice, 15 mi potrošio, to meni moja majka posla da se brišem, da se razlađujem, a on meni briše s vlažne maramice patike. U moj bata. Bula. Kreativno, nema šta. Pasito, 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 poquito, poquito. Koliko ima sati, bate? Pola 6. Ujutro. To je kad sam ono pio kafu, zašto sam ispred. Nije ovako izašao, nego izašao ovako. Ne, ozbiljno, nisam se izmazao, nije, dok sam bio u gradu nije. Kaže, to je od kape, ovdje od pice. Pa pokapalo ba. Pokapao. Ljudi moji, kako je ludilo ovdje. Momci! Sam mislio da su ih uhapsili, znači pola sata ih nema, ja sam se presekao. I evo momci stižu i šta mi kažu, potrošili 10 evra za ovo. Ovdje ima ne znam koliko. Čekaj, dođe vidiš gratis, ovo je džabe bio. Ovdje na zakintusu, oni ti ostave, znaš, ovako na izvolite. Pa ti ako uzmeš uzu si. Bravo momci, evo ga, svaka vam čast. Evo ima i kesovar. Čekaj, kakvi ste vi bogovi tebro. Moj bata se tušira i peva. Slušaj.
Koliko lud moj brat, koliko lud moj brat. Kako si ti rever, ceo dan, ceo. Ono samo, brate, kao ćeš razviješ konverzaciju, priđeš devojčici, kažeš sorry, do you know where is Lidl market ili tako neki market? A ona ti to nešto skreti objašnjava, ono, pa i ti pitaš kao odakle si, šta ima novo, šta se radi. Mislim, nemoj šta ima novo, to ne može, zato što se ne zna. A samo je pitaš ili ima dečka, ako kažeš da nema, oma je vataš, brate, ovako za strukić i poljubiš se, brate. I ovo je crnkinja, brate, snima se. A? Don't if you try it, I will scatter your phone, idiot. What the fuck? Kakav likušić. Ha? Spala mi žvaka! Dobro, to je O, Da ostaneš. K. Girls, you're so pretty. Girls, girls. Si pao, bato. Supleo. Dobro, to je O, Da ostaneš. K. Ajde, stek. Ali ne, ljudi, nije pijan života mi. Nije mi ništa nego spavim. Nego je smota. Bato, bato. Staj malo. I to bi bilo to za ovaj klip, ljudi. Like, share, sub. Pozdrav u ovom klipu dobija Dijana. Hvala što gledaš klipove. Ako i ti želiš da budeš pozdravljen u nekim nadih klipova, potom mi je samo da šeruješ ovaj video. Javiš se Macama u DM-u, direct message na Instagramu, imate dole u deskripciji. I možda i ti budeš pozdravljen. To bi bilo to. Vidimo se.